Znate kako, mi smo bili u jednoj vrlo teškoj psihološkoj situaciji pred ovu utakmicu, zato što smo ispali iz kvalifikacija za Ligu Evrope i bilo nam je važno danas da pobedimo ovde u Pazaru, da nastavimo taj niz pobjeda. Sigurno je da smo po kvalitetu bolji od Pazara, to mislim, nije to da pocenjujem Pazar, nego govorim na osnovu činjenica, ali Pazar je danas na momente izgledao dosta dobro. Poveli smo brzo 2-0, posle toga nam je bilo mnogo lakše da čekamo i da igramo na kontru. Žao mi je što se povrijedio golman Živković, nadam se da ništa nije strašno. S igrača manje, eto, odbranili smo se, tako da sve u svemu, danas nam je najvažnije bilo da uzmemo 3 boda i u tome smo uspjeli. A znate, dok ne pogledam, stvarno ne bih znao da kažem, ali šta bih htio da kažem drugo, uvijek se dešavaju se greške, pa i da nije bio penal. To nije razlog da krećemo u neki obračun na terenu i na neku totalno drugačiju igru. Ja razumijem, normalno da poremeti, psihološki poremeti, kad tako, ako misli neko da nije, ako misli, ja opet, izvinjam se, ja nisam vidio situaciju dobro, nije razlog da, recimo, ovo je trebalo da bude praznik fudbala danas ovde, nije razlog da ovu utakmicu pretvorimo u haos. Mislim, dešavalo se greške i na našu štetu, dešavalo se i na svačiju štetu i futbol je takav, malo prije ili kasnije on sve izvaga i svako se nađe na onom mjestu koje mu pripada. Ali meni je opet žao što, mogu da kažem, ne ulazim u probleme Novog Pazara, ali čim sam čuo današnji taj dan da se skandira uprava napolje, odmah sam znao da nešto neće biti dobro. Svi skandiraju uprava napolje i u ovoj se zemlji samo skandiraju.